Da izađem, ne bi tebe uveli unutra. A ja ne mogu više. Hvala im do neba, ali ja... Možeš, ali ne znaš da možeš. Ne, ne mogu, neću da ostajem do kraja, mama. Neću više. Znam da nećeš, neću da izgubim živce ovde. Čovek, koliko je jak i neznat, ne dođe u ovakvim situacijama. Samo na muci se poznaju junaci, to da zapamtiš. Ja sam govorila isto, ne mogu, pa šta sam izdržala, pitam ja tebe. Šta sam ja izdržala? Mama, ja nemam živce, više se svađam, bre sa Dragicom. Ne, ima živce i da ne znaš. Ko je Dragica, Dragica ili Milica? Niti sa Dragicom, niti sa Milicom Dugalić, ne zanimaju me, neću da se raspravljam više i da ispravljam krive Drine. I da govorim ko si ti, šta si, ko sam ja, da li sam ja zvezda ili nisam zvezda. Koliko ja imam pesama, koliko si ti uložila u mene. Ko su ti ljudi da ja njima dokazujem to? Ja to više neću. Ja sam dosta ovdje ispravljala krive Drine.